tokom NATO agresije uništeno ili oštećeno oko 170 objekata Vojske Jugoslavije, odnosno Vojske Srbije, a nama je ostalo zadatak da još oko 80 objekata u potpunosti očistimo od zagađenja koje je nastupilo tokom NATO agresije i samim bombardovanjem. Aerodrom Sjenica je za nas od strateškog značaja. Na ovom prostoru je veoma važno da se Vojska Srbije vrati i veoma je važno i zbog građana Sjenice, kao što je važno i zbog bezbednosti čitave naše zemlje. Ljudi koji ovde rade su obučeni na odgovarajući način, opremljeni najkvalitetnijom zaštitnom opremom i sve što im je potrebno za miran i bezbedan rad, oni moraju da dobiju. Vojska Srbije pred sobom ima veliki zadatak, a to je da i zbog svoje bezbednosti, ali i bezbednosti građana uopšte, u svih 80 preostalih prostorija zagađenih neeksplodiranim ubojnim sredstvima, počisti, privede nameni i sačuva za mirno i nesmetano korišćenje. Vojska Srbije veoma vodi računa o bezbednosti svojih pripadnika i to je ono što nam je i ovde najvažnije. Upravo smo zbog toga danas načelnik generalštaba i ja kao i komandant kopnene vojske i došli da obiđemo ove ljude, da vidimo šta im je sve potrebno, da vidimo da li još nešto možemo da učinimo za njih, a svakako da smo veoma zadovoljni načinom na koji oni rade i na prvom mestu da vode računa o svojoj bezbednosti.